sapendo cosa... Ne, sad, ja, sad kada ustanem, kad me pojedi igrao, ja ću da kažem šta je najviše prouzrokovalo tome da se mi svađamo. Mislim, ono, i zbog čega ja tako reagujem i kak se zove... I lepo pričaj, bez stopke, bez da si izgubiš, bez ona. I? Kažeš, pričaš, šta je? Mene će i sada vidim. Pa znam. I gledaj, tebe, ono, možda tu i oči tako mi raskinemo. Šta ti misliš? Ha? Da može svako da... Da, mi smo svesni da smo pušteni. Naravno. A naravno mi se ne da, on je tebe dovolim, pa dovolim. Ja tebe. Ljubo, šta je to dobro? Dajmo do izolacije da imamo. Sprašajte mu. Pa, dva dušeka samo na paketu. Šta ste reći? Šta ste reći to izvime? Šta ste? Znervizam se. Ja prvo tebe nisam otretirao napoj, mislim, šta? Pa sad ću sve reći. Za sreće. Pa, da, te ne znam za tako. Napolje si bio skroz drugi. Pa, neće reći lažeš 100%, pa ono. Sad će ne utjecati na tebe. Mar kažu ti njega sad braniš, pa zato što ga voliš. Pa to. Naravno, to ću da demantujem. A? Da demantujem. Ovaj, i šta će, ja ću joj kažem, ja ću javno da se izvinim i tvojima što je ovako bilo, a? Uđu. Pa ti tvoji stresiraš isto? Pa znam, pa ma bolji kraj mislim, pravo si. Zato sam ja malo da razumiješ, da budem sam da razmislim. Mislim, u mom ponašanju. Ne, ja sam ti to sve rekla. Pa jesi. Nemoj tako ovako, ja, za tvoje dobro. Pa znam. Jedino ovdje ko ti dobro misli to sam ja. Pa i naravno meni ti. Da. Ja znam ovdje kako to sve funkcioniše. Dok ostanemo, ostanemo, idemo napoj. A mi smo svesni da neko će pred neko ranije. A svako ćeš ti pre mene. Misliš? Pa da. A gdje ću ići? Kod mene. A? A? Dođi vamo, dođi, dođi. Ne, evo, ne. Ali upravo je bio što je rekao. Što? Što je rekao? Stefan, da ćete vas vidjeti. Pa znao sam ja, rekao je meni Luka kad su nas gleda. Što nas bilike, vam ukazala prije? Bolje vas, nego mene i nekog pušnjarca. Stefan, sve se znao da su četvrte klipovi, aj stop. Šališ? Ne, slavno ti, evo pričam vas s njom. Kaži. Kako se zove? Ja, evo, pitaj slobodno, ti kaži, ona će reći sad to javno. Šta?